Gospodine Šareviću, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Hvala što ste odazvali poziv. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Molim. Gospodine Šareviću, predsjednik Srbije i njegova svita vratili su se sa biznis puta i zaduženim milijardama iz Kine. Kako vi komentarišete Vučićevu posjetu u Pekingu i koliko su korisni sporazumi za nas koji su tamo potpisani? Jedan od razloga što je Vučić bio u Pekingu je svakako da pobegne sa ovoga samita Evropske unije koji se održava u Tirani. Jer pozicija, zamislite njegovu poziciju nakon ovog debakla koji je doživeo i njegov režim i Srpska lista i uopšte celokupna njegova politika prema Kosovu i Metohiji je doživela potpuni kolaps i potpuni sunovrat. I vi ste videli da oni sad traže sankcije, dakle da većina evroparlamentaraca traži sankcije za Rusiju. I onda Vučić kao neki stari majstor za spinovanje i za promenu fokusa javnosti, pogotovo onih birača kojima se on obraća, on je otišao u Kinu. Ali videli ste i te snimke da on tamo tumara po hodnicima, da on... Mislim, nema više nikakvog ugleda ni u tom svetu. Vučić je dugo pokušavao da igra na više stolica i kada se to, da kažem, radi, onda se obično završi na podu. I sada Vučić nema poverenja, niti je neki značajan gost ni u Kini, ni u Rusiji. On je napravio potpuni otklon prema Ruskoj federaciji, prema Vladimiru Putinu. Svi se sećamo koliko je puta Vučić govorio ja sam se sastao sa Vladimirom Putinom, ne znam, 17 puta, 19 puta, niko se na planeti nije toliko sastao, jeste odlikovan. Sada to ne pominje. I on je rekao da se vrlo, vrlo kratko susreo u prolazu sa Vladimirom Putinom, da su kratko razgovarali, ali kaže nismo imali bilateralni susret. On se sad pravda i pred ovima iz Evropske unije od kojih je pobegao, on se pravda, eto, da tamo nije smeo, kao što nije smeo ni da priđe, ni da razgovara, niti bilo šta, a to što ste pomenuli, te milijarde zaduženja, znate, oni kažu, potpisali su ugovor za 100 km autoputa i za 204 km brzih saobraćajnica. I to će Srbiju koštati između 3,5 i 4 milijarde evra. E sad, ako znamo da evo što je rađen ovaj autoput od Rume ka Šapcu, 20 km, da je to plaćeno 13 miliona evra po kvadratu. Što je, po kilometru, pardon, što je nezamislivo. Dakle, to je cena koja je potpuno ludačka. Ako krenemo od terena, kakav je? Nema tu, pazite ljudi, nije to rađeno sad preko, kao kroz Crnu Goru, da vi imate... Nema tunela, nema mostova, imate praktično ravnicu, opalite malo podloge i autoput preko toga. Ako postoji negde jednostavan način da se to uradi, pa to je taj. I on to plati 13 miliona. Autoput koji će se raditi, na koji se odnosi tih 100 km, to je Beograd, Zrenjanin i Novi Sad. Pa ljudi, Banat, Ravno, može li jeftinije, može li jednostavnije? Opet, nema mostova, nema probijanja tunela kroz nekakva brda. Znači, najjednostavnije je moguće. I ako kažete da opet se to plati 13 miliona evra po kilometru, pa šta znači? To znači da ćemo mi neke 2,5 milijarde, odnosno 2,7 možda čak, platiti 200 km brzih saobraćajnica. Znači, to je magistralni put, to je brza saobraćajnica. Pa ljudi, ima li kraja tom ludilu? Znači, sad više ni autoput, koji opet ima po tri trake sa obe strane, pa je širi, pa je odvojen, pa je... Znači, da je to ogromna pljačka građana Srbije. Onda se hvali Vesić, kaže, za 53 miliona kupili su neke brze lokomotive, to je, kaže, najjeftinije što je plaćeno u Evropi. Pa ljudi, za ugovor o 4 milijarde mogli su tih nekoliko lokomotiva da vam poklone. To je, znate, to je ludilo potpuno. I to oni nama donose kao dobru vest, a to će se ponovo raditi iz kredita kineskih banaka, odnosno iz zaduženja. Pola rade Kinezi, pola će, kaže, raditi domaće firme, drugim rečima,
Zvonko Veselinović i Milan Radojičić. I mi tome treba da se radujemo. Oni bukvalno ukradu više od pola. Znači, za to što oni naprave 100 km, moglo bi se napraviti preko 200. Ali, zahvaljujući toj medijskoj dominaciji, onda oni to postavljaju kao nekakvu dobru vest i veliko dostignuće ove vlasti. Da, spomenuli ste samit u Tirani, vidimo da Ana Brnabić po ko zna koji put potpisala sporazum sa takozvanim Kosovom. Tako je, vi tu vidite da te njihove priče nećemo priznati Kosovo i Metohiju, odnosno nećemo priznati nezavisno Kosovo, da u praksi nema ništa. I da oni nastavljaju potpisivanje tih multilateralnih sporazuma u kojima je jedna od strana potpisnica Kosovo. Znači, Srbija, predsednik vlade Srbije, Ana Brnabić, potpisuje sporazum na istom papiru, znači sa Albinom Kurtijem kao predsednikom vlade Republike Kosovo. Nema zvezdice, nema UNMIK-a, nema bilo kakvog ograđivanja Republike Srbije i onda se pravi fama u našim medijima oko toga, nije došla Ana Brnabić na slikanje. Bože moj, zato što je tamo bila zastava Republike Kosovo. Znači, ne smeta ti da potpišeš sporazum sa njima, koji, na primjer, Bosna i Hercegovina nije potpisao. I ovi sa Kosova će morati, koji imaju njihove pasoše, će morati da traže vize ako hoće da idu u Bosnu i Hercegovinu od 1. januara 2024. Ali zato oni nesmetano sa njihovim ličnim kartama koje izdaje Republika Kosovo, sa njihovim pasošima, saobraćajnim dozvolama, registracijama, mogu da špartaju kroz centralnu Srbiju kako god hoće, da ulaze, da prolaze, bez ikakvih ograničenja. Koje su institucije zadužene da sankcionišu tako ponašanje državnih službenika u tim protivustavnim radnjama? Mi nemamo institucije. Vi kad kažete koje su zadužene, pa mi bismo mogli sada da pričamo onako teoretski. Teoretski to bi bio Ustavni sud koji treba da kaže to je protivustavno. A Ustavni sud nikad ni jedan takav akt nije ocenio. Čak i briselski sporazum kad je osporavan pred Ustavnim sudom, Ustavni sud je rekao, pazite, oni su rekli, odgovor je bio, to je politički sporazum, mi ne možemo da dajemo ocenu ustavnosti. Ali to je sporazum koji proizvodi pravno dejstvo, koji direktno krši Ustav Republike Srbije. A zamislite, na primjer, Kosovo. Oni su osporavali takođe briselski sporazum, posebno neke odredbe vezane za zajednicu srpskih opština, utvrdili da to nije u skladu sa Ustavom Republike Kosovo i rekli mi ne primenjujemo. Znači, kada Srbija potpisuje nešto, onda to oni dižu na značaj međunarodnog prava i kažu mora da se poštuje to što je potpisano, to je iznad Ustava Republike Srbije, a Kosovo koji nije međunarodno priznata država, oni drže do sebe, oni pred Ustavni sud i kažu to što je Ustavni sud rekao, za nas je zakon. Između ostalog, zbog toga nikada nije ni formirana zajednica srpskih opština. I to vam pokazuje da oni koji nikad nisu imali državu izgleda mnogo više cene sebe i mnogo više cene svoje institucije nego Republika Srbije. Ako pričamo o tužilaštvu, koje je tužilaštvo? Pravosuđe, koje je pravosuđe? Pa uhapšena je juče predsednica Višeg suda u Nišu. Ljudi, zbog toga što je potpisala uslovni otpust za vaučer za boravak na Zlatiboru. Pa zamislite te bede. Predsednik Višeg suda za nemalu teritoriju, znači vaučer za boravak na Zlatiboru, pa zamislite šta bi tek bila spremna da uradi za malo više par. Ili za neke Maldive, ne daj Bože. Ako za Zlatibor će pustiti nekoga kriminalca na slobodu, zamislite šta bi tek uradili da je neko plati put na Maldive ili da uleti neku malo veću cifru. Ali to je Vučićevo pravosuđe. To je njihov odabir kadrova. To su njihove reforme pravosuđa. Iako će oni reći pravosuđe je nezavisno. Kad hapse Miškovića, onda Vučić hapse. A kad ga puštaju, onda pušta pravosuđe i puštaju neki tamo zli i onda je pravosuđe nezavisno. I tako vam je i sad. Prema tome,
morat ćemo da radimo na izgradnji institucija. Nisu naše institucije bile sjajne ni u vreme, da kažem, tog dosmanlijskog režima od 2000. do 2012. godine. I oni su vršili ogroman pritisak. I tad je bila negativna selekcija kadrova. I tad su oni neke sudije smenjivali, pa ih je posle naprednjački režim i Vučićev režim vratio. Ali od kako je Vučić došao, od kako je on preuzeo sve poluge vlasti, nikada nije bila gora situacija u pravosuđu. Apsolutno nikada. Ni u pravosuđu, ni u medijima, ni u bilo kojoj drugoj oblasti života koju pogledate. Ajde, kad smo već na temi pravosuđa, mislio sam da vam ovo pitanje postavim kasnije, slučaj Jovanice. U tom slučaju takođe imamo jednog tužioca koji ima, recimo, dva stana u Beogradu. Tri. Beogradu na vodi. Tri stana. Mislim, to mediji su prenuli dva, možda sad. Da, možda sad tri. Poslednje informacije su tri. Ali to vam pokazuje kakva je korupcija. Ljudi, u normalnim državama, vi imate organe, vi imate policiju koja se bavi i imovinom sudija. Znači, ja znam jednog koji ima velelepnu vilu na Avalskom putu, pa ja mislim da samo ograda od kovanog vožđa košta više od 50.000 evra. Zamislite sad, meni su ljudi rekli o kome se radi, nisam bio unutra, ali zamislite ako je ograda takva, zamislite šta tek ima unutra. Ja sam danas objavio i snimak pretresa kuće Zvonka Veselinovića iz maja meseca 2000, kraj maja 2012. godine. I zašto je to bitno? Pa videli smo Milana Radojičića koji je manjinski partner u tom ortakluku i u firmi Inkop koja asfaltira, koja kupuje po Srbiji, koja sve radi. Pa videli ste njegove vile. On je samo na teritoriji Kosova i Metohije imao pet tih objekata. Gledali smo svi onu vilu na jezeru Gazivode kako izgleda. 2012. godine, pre nego što je došao režim Aleksandra Vučića na vlast, pa njegova kuća, znači vi tamo gledate one jambolije, gledate, ne znam, ambasador Ćebad, onu plastičnu i tako dalje. To je bila skromna neka kuća i tu govori u tom videu njegova sestra koja je između ostalog jedno vreme bila stopostotni vlasnik tog Inkopa, pa ga je posle prenala na Milana Radojičića i Zvonka Veselinovića. To vam govori da ljudi koji su živeli skromno, koji su bili kao i većina njihovih komšija, to je jedno selo pored Zvečana, mala sredina. E sad su oni gospodari svega u Srbiji, oni su gospodari života i finansijskih tokova, oni vedre i oblače, oni se voze helikopterima, gledali smo i snima kako helikopterom sleću na splavu pokretu na Savi. Ti ljudi sad, a imaju nekoliko helikoptera, oni se igraju. Igraju se sa državom, igraju se sa svima nama. I to vam pokazuje da je ta sprega kriminala i vlasti nikada čvršća. Nema više bilo kakvih granica između toga ko je ministar, ko je kriminalac. Onaj ko je danas ministar, sutra može biti se baviti tim kriminalnim radnjama ili obrnuto. Pa pola vlade nam je sa lažnim diplomama. Vi imate Vulina kome je tetka iz Kanade dala 250.000 evra, pa on išao 30 puta do Kanade i nazad leteo da donese svaki put po manji iznos ili 10.000 evra maksimalni iznos. Nije odgovarao. Imate Sinišu Malog dokazano da je plagirao doktorat, nije odgovarao. Dokazano da ima 24 stana u Bugarskoj, nije odgovarao. Kod nas niko nije odgovarao, ni za što. I onda se pitamo zašto je ovakva situacija. Ja uvek, i o to sam i vama rekao pre emisije, kad ste pitali kako je, ja sam rekao kad nije gore, dobro je ovako. Jer kad pogledate i vlast i opoziciju, ovu koju predstavljaju ti Vučićevi i ovi prozapadni mediji, ljudi, u koju bolju budućnost mi da se nadamo? Nama samo gore može da bude sa tim ljudima. Samo gore i teže. Klik nastavlja da objavljuje tekstove u kome navode spregu državnog aparata i organizovanog kriminala. Takođe se tu navodi Novak Nedić kao jedna sprega između tih mafijaških struktura i same vlasti. Jeste, ali država ćuti.
Generalni sekretar vlade. Generalni sekretar vlade i on je na tom mestu već jako dugo. I nije sporno da je on bio sprega Aleksandra Vučića, ne države, ali Aleksandar Vučić nije država. On je bio sprega Aleksandra Vučića i sa Belivukom i sa Saletom Mutavim, sad vidimo da je sa onim Filipom Koraćom i sa mnogim drugim kriminalcima. Ljudi koje, znate, Vučić je na vlast, to je najveći apsurd. On je došao na vlast kao borac protiv kriminala i korupcije. I najveću je zapravo popularnost stekao kad je uhapsio Mišković. Više od 30 miliona evra država plaća Miškoviću za nezakonito hapšenje. A svi drugi kriminalci, od Stanka Subotića, od Joce Amsterdama, od bilo koga drugog, svi su na slobodi. Znači, vi nemate ozbiljno kriminalca koji je u zatvoru, ne postoji. A oni se hvale borba protiv kriminala. Pa pogledajte ove iz sopstvenih redova koje su hapsili. Su hapsili Jovičića. Našli mu u sefu, ako se ne varam, 350.000 evra. Kaže čovek, to mi je od svadbe, pa izgleda je baš dobra svadba bila. Znači, ljudi, pa mogu i Vulin to da kaže, ostalo mi je od svadbe. Znači, na primjer, tu se radi o čoveku koji je došao, on je iz Srebrenice. On je došao u Srbiju, uzeo dva odela na kredit i sada je, znate, tamo vodi mondenski neki život. Kupuje avion, obučava se za pilota, napravio velelepnu kuću. To nije normalno. Jedino u Srbiji je moguće da imate 1000 evra platu, a da nosite odelo od 5 ili 10 hiljada evra. I da trošite neumereno, da vozite kola, da zidate kuće i da vas niko ne pita odakle. Ali i njega brani Vladimir Đukanović. I ovu Dijanu Hrkalović brani Vladimir Đukanović. I Koluviju brani Vladimir Đukanović. I to je direktan upliv države. Koja je poruka ako čovek koji je član predsjedništva SNS, čovek koji je predsjednik Skupštinskog odbora za pravosuđe, ako čovek koji je član Državnog veća tužilaca i ako čovek koji je član Visokog saveta sudstva, znači on odlučuje o tome ko će biti izabran za sudiju, odlučuje o tome ko će biti razrešen, odlučuje o tome ko će biti postavljen za predsjednika suda, za javnog tužioca, za višeg javnog tužioca ili ko će biti razrešen, ko će, da kažem, nazadovati i napredovati u karijeri. Ako taj brani ljude koji bi morali imati čitavu državu protiv sebe. Pa poruka je više nego jasna i oni to ne kriju. Evo, na primjer, Kokeza je ljudi zaboravljen. Sećate se Kokeze. Kokeza je gospodin koji je bio predsjednik Fudbalskog saveza, pa je pobegao, sad je negde u Majamiju. Čovjek za koga je Vučić tvrdio da je ukrao preko 640 miliona evra sa carine. Ali kaže, nije to sve u jednoj godini. Onda je u redu. Ako je u tri godine, to je valjda dozvoljeno. Zamislite da predsjednik države to govori. Znači, isti predsjednik države koji je rekao za Koluviju, pa nije ubio 50 ljudi, to što su mu našli tamo, mislim, 68.000 stabljika marihuane, pa nema veze, kaže, to je u Nemačkoj legalno. A i to laže, jer nije legalan kanabis, legalan je u Holandiji, u Nemačkoj nije. Prema tome, vi imate najotvoreniju moguću spregu kriminala i državnog rukovodstva i dok ne rasturimo čitav sistem, dok ne resetujemo čitav sistem, dok ne uhapsimo ne jednog predsjednika Višeg suda, jer i to hapšenje nije neka jaka poruka. Možda se i zamerila nekome od lokalnih moćnika SNS-a. Ali ajde da vidimo da zaglavi 10 godina robije. Pa da 10 sudija zaglavi robiju, znate ko bi onda sledeći to radio? Znači, uhapsite lepo 5 tužilaca, 5 sudija, 5 ovih, 5 onih, pa po 10 godina robije, pa da vidite ko će sledeći da uzme voucher za Zlatibor ili za Kopaonik. E, to kod nas nedostaje. Dakle, potpuno odsustvo odgovornosti zapravo stimuliše ljude na najvišim državnim funkcijama da ulaze u kriminal. Ja kada sam, pošto sam pravnik po struci, sećam se i kada sam studirao. Znači, imate kriminalistiku, na primjer, kriminologiju i penologiju,
I onda kaže, kada neko razmišlja o tome da li će izvršiti neko krivično delo, nije samo bitna zaprećena kazna za to krivično delo, nego i izvesnost da će on biti uhapšen, procesuiran i osuđen na tu nekakvu kaznu. Kod nas, ako kradete nešto sitno, ako ukrade neku hranu da prehrani porodicu, taj će vrlo verovatno završiti u zatvoru. Ali ako kradete na veliko, onda ste gospodin, onda ste biznismen, onda ste ministar i onda je to dozvoljeno. Imamo takođe u slučaju Jovanjica i smenu inspektora Milenkovića i Mitića. S druge strane, njihov advokat, odnosno Milenkovićev advokat, je izjavio da je Zvonko Veselinović obezbedio 1 milion evra za njihovu likvidaciju. Ja, pazite, advokat možda izjavi bilo šta. Ja nisam video bilo kakav dokaz za tu tvrdnju. E sada, ne ispredne da ja branim Zvonka Veselinovića ili bilo koga drugog. Ono što je jasno, evo, kakav je moj stav što se tiče Jovanjice. Ja mislim da je nesporno da je država u to umešana bila. I po meni je, moje mišljenje je da to jeste bila najveća plantaža marihuane u Evropi. I treća veoma bitna stvar, ja mislim da će ovaj režim učiniti sve da tu niko ne bude osuđen. I jedino ukoliko dođe do promene režima pre donošenja presuda za Jovanjicu, moguće je da ta presuda bude osuđujuća, u suprotnom bit će oslobađajuća. E sad, što se tiče tih, kako ih ovi prozapadni mediji, N1 i Nova S, nazivaju hrabrih inspektora. Pa ljudi, Milenković nije došao na suđenje. Nije došao da da iskaz. I zahvaljujući tome što je on odbijao da dođe, da svedoči na sudu, sud je odbacio deo dokaza. Znači, ta marihuana koja je pronađena prilikom pretresa, u kojoj je bio veliki procenat THC-a, to je izuzeto iz predmeta zahvaljujući inspektoru Milenkoviću. Ljudi, pa zamislite vas da zove sud u krivičnom postupku. I vi kažete neću. Pa ne dođete jednom, pa drugi put, pa peti put, pa kaže moći ću u novembru. Sud je morao njega da privede. Da odredi privođenje. Da je ministar policije, a ne da je tamo neki inspektor. Ko može da bira da li će dati iskaz, a pogotovo je odgovornost njegova kao službenog lica neuporedivo veća. I druga veoma bitna stvar, meni ti ljudi, i Milenković i Mitić, meni lično ne ulivaju poverenje. Prvo, kad ih vidite kako izgledaju i kako se ponašaju, pa i taj Milenković ima ženu, troje dece, a vidite, i on se poprilično lepo oblači, on vodi neki život filmske zvezde. Od plate poštenog policajca ja mislim da to nije moguće. I druga stvar, znam i neposredno, tek je nedavno pokrenut, izvađena iz fioke krivična prijava protiv njih, jer su maltretirali, tukli jednog momka, on je otišao, sve to prijavio u policiju, oni su sutradan odmah to saznali, išli ponovo da ga uhvate, da ga biju i da ga teraju da povuče svoj prethodno dat iskaz u policiji. I podneta je, to je nevezano za ove sad događaje, pre godinu i po dana. Znači, ima tu mnogo toga. Ja zaista ne mislim kao za one kad su govorili hrabre tužiteljke. Pazite, tužiteljka koja je prethodno odbacila tu prijavu, onda odjednom hrabra tužiteljka, pa je hvali Christopher Hill, pa je hvali N1 i Nova S, kao što sad ove na neki pijedestal uzdižu iste televizije i uzdiže Christopher Hill direktno za interesu. Ali kad pogledate i za te medijske predstave, kad njih tamo dočekuju ovi iz opozicije, pa aplaudiraju, samo što ih ne nose na ramenima, a ovi pozdravljaju tamo sa stepenica, znači potpuno nedorasli ulozi u kojoj se nalaze, meni tu onda nešto smrdi, meni to nije normalno. Jer takva vrsta medijske pažnje se ne dobija slučajno. Pogotovo se ne dobija slučajno u Srbiji. Ali niko vam na kraju ne kaže da, zahvaljujući tome što je on odbio da svedoči, su ti veoma važni dokazi izuzeti iz predmeta. Eno, čak im je Vladimir Đukanović čestito na Twitteru.
I kaže, puno im hvala što nisu došli, to je u velikoj meri pomoglo odbranu Predraga Koluvije i svakako jeste. Ali, i kad se govori o toj službenoj belešci, pazite, on nije postupio u skladu sa zakonom. Jer vi, bilo ko, ako ponudi policajcu mito, policajac je dužan da reaguje i da ga uhapsi. Policajac je bio dužan da prijavi to, pa da ih lepo, kako se to radi, znači da dođe, da preuzme mito, pa da onda pohapse sve te koji su to igri i koji su to nudili. On to nije uradio. Znači da je on zaštitio te ljude. E sad, kako vi možete reći da Aleksandar Vučić i Andrej Vučić nemaju veze sa tim? Kao prvo, nisu veštačeni svi Koluvijini telefoni. Je li to činjenica? Jeste. Druga stvar, vi ne možete dokazivati negativnu činjenicu. Ja mogu da tvrdim da vi imate veze sa nekim krivičnim delom, ali ne mogu da tvrdim da nemate. Jer to što ne postoji ne može se dokazivati. I drugo, možda ti nemaš dokaze, možda će sutra biti dokaze. Prema tome, sve to, meni čitava ta priča ne uliva vodu i mislim da tu nevinih nema. A pretpostavljam da je uopšte do rasturanja te Jovanice i do hapšenja došlo pre svega zato što je ovima koji su malo zainteresovaniji za trgovinu narkoticima, to su američke službe, da je to njima zasmetalo. Kao što i u slučaju Šarića. Pa ste, navodno sude Šariću u Srbiji, zbog čega? Je li on sprovodio ovde bilo kakvu prodaju narkotika? Pa nije. Nije. A za to vreme neko drugi u Srbiji prodaje narkotike, njemu ne sude. Nema nikakvih poremećaja na srpskom tržištu narkoticima. Sve se nesmetano odvija. I to vam pokazuje da jednostavno nekada država odabere koga će eliminisati, a to su oni koji nisu u dogovoru sa državom, a nekada se umeša strana država, kao što su umešali za Banjsku, tako su se umešali za Jovanjicu. I dali podatke i rekli, je sad ove, morate da hapsite, a evo vam dokaza. Kao što su morali da hapse i Belivuka zbog zločina koje je on izvršio zahvaljujući tome što mu je država omogućila. Jer država je, na primer, snimala ljude koji ulaze tamo, snimala njih kako planiraju da nekoga ubiju, da ga iseku na komade i tako dalje, i nije reagovala. Pa država, svaki policajac je dužan da zaštiti svakog građanina. Bio ne bio kriminalac, nije to opravdanje, došao je kriminalac, pa mi sad sedimo i gledamo u direktnom prenosu kako oni njega melju, ubijaju. To nije jedno lice. Pa ko zna da li ćemo mi saznati koliko je njih uopšte bilo. Ali šta je zanimljivo? Pominjao je, na primjer, Belivuk je razne ljude pominjao u svom svedočinju. A nije ovoga žandarma Vučka koji je zadužen za kontrolu navijača bio, njega ne pominje. I vi vidite da i dalje tu određena sprega postoji i da se i dalje oni nadaju da neće biti osuđeni kao što neće biti osuđeni Koluvija ni ovaj ni onaj. I nije nemoguće da im neko iz vrha SNS-a, znači od Vučića pa nadalje, to obećava i to stavlja u izgled. Da kaže, samo polako, nemojte mi mnogo da talasate, nek traje postupak, razvlačit ćemo, pa vidjet ćemo u nekom trenutku kada ćemo ostati bez dokaza, pa ćemo vas osloboditi. Mene to ne bi iznenadilo ni najmanje. Šta mislite, gospodine Šaroviću, koliko su teška braća Vučić? Mislim, dosta imovine nije na njihovo ime, ali da li imate možda nekih detaljnijih saznanja o tome? Pa, ja ne volim da govorim bez dokaza. Znate, Vučić stalno govori, ja nikad ništa nisam ukrao. Ja sam direktno dokazao mnoge stvari koje je ukrao. Ukrao je zlatnu kamelu koju je dobio od ovoga Bin Zajeda. Ukrao je umetničku sliku koja je vredna više stotina hiljada evra koju je dobio od Bin Zajeda. Ukrao je razne druge poklone koje je dobijao od brojnih svetskih državnika sa kojima je imao susrete, a krao je i na sitno. Krao je on i neke košarkaške dresove koje po zakonu je morao da prijavi, a nije mogao da zadrži. Jer zakon o
kako se zove, sprečavanju korupcije kaže da javni funkcioner, predsednik države, ministar, predsednik opštine, bilo koji javni funkcioner, ne može zadržati poklon koji je vredniji od 10% prosečne plate u Srbiji. To je negde u to vreme bilo 50-ak ili manje evra. Pa on je prijavio za zlatnu kamilu da košta 400 dinara. Vi ne možete, idite kod Kineza, ne možete naći plastičnu kamilu sa te pare, za tu umetničku sliku skupocenu. Vučić je prijavio da košta 600 ili 700 dinara, zaboravio sam već. Ako odete kod Kineza, prazno platno ne možete da nađete za te pare. A zamislite poklon koji je doneo Bin Zajed, koji kada je prvi put dolazio u Srbiju, dao je Aleksandru Vučiću tu umetničku sliku, koju je Vučić procenio na 700 dinara i gurnuo u džep, a drugi put kad je dolazio Bin Zajed je poklonio 3 blindirana Mercedesa u vrednosti od 3 miliona evra. I onda to baš Vučić nije mogao da sakrije pa da odnese kući, ali mnoge druge poklone jeste. Prema tome, Vučić je lopov, ja to stalno ponavljam, vidite da me nije tužio jer sam ja spreman to da dokažem, pa ja sam to donosio čak i Agenciji za borbu protiv korupcije. I Agencija za borbu protiv korupcije ne reaguje, kaže nisu oni zaduženi da utvrđuju vrednost poklona. Znači možete da dobijete bilo šta, pa mogu je onda i za te Mercedese Vučić da kaže da koštaju po dinar. Tri Mercedesa, tri dinara. Ali ko je onda zadužen, ljudi, ako nije Agencija za borbu protiv korupcije? A ko je onda zadužen da se bavi korupcijom među javnim funkcionerima? Srbija je zaista postala zemlja apsurda u vreme režima Aleksandra Vučića. Neograničene pljačke i potpunog apsurda. Vučić je najavio vanredne izbore za 17. decembar. Da li postoje bilo kakvi uslovi za fer i poštene izbore i da li ova vlast pred tolikog broja afera uopšte može više da organizuje bilo kakve izbore? Opozicija, pod znacima navoda, i ova lažna desnica i prozapadna opozicija su oni koji su nas prvo ubeđivali da ne postoje uslovi za izlazak na izbore, pa su čak i bojkotovali jedan ciklus, pa su onda, nakon ubistva ove dece u Ribnikaru, jedan od zahteva je bio da se smene svi članovi REM-a, da televizije Pink i Happy ostanu bez nacionalne frekvencije, da se Radio Televizija Srbije reformiše, promeni, otvori da mogu da gostuju opozicioni lideri, što se takođe nije desilo, da se poprave izborni uslovi. Na kraju su oni odustali. Iz kog razloga su odustali od tih zahteva? Ja ne znam. Jel vi znate? Zna bilo ko od vaših gledalaca. I ljudi koji su mesecima decidno tvrdili nema izlaska na izbore. Ne sme Vučić da organizuje izbore, mi ćemo na ulicu i tako dalje. Odjedan puta preko noći okrenu ćurak naopako, promene ploču i kažu, e sad je naš jedini zahtev, odustajemo od svih zahteva koje je formulisao narod i koje smo duže od 4 meseca čitali na početku svakog protesta, i sad je naš jedini zahtev da za nas glasate. Jedini zahtev su izbori. I kaže, pošto neće Vučić da izbori, da ispuni te uslove, ispunit će on. Ljudi, pa svakome jasno da oni neće ispuniti to. Oni dele sad ove dogovore što prave. Prozapadna opozicija pravi projekciju na nekih 60 do 70 osvojenih mandata. I to dele. Pitanje je da li će i toliko osvojiti. To vam jasno govori da oni ne samo da ne žele pobedu, oni ne razmišljaju o pobedi. Oni razmišljaju samo o mandatima i kako će te mandate među sobom da podele. Oni se ne bave građanima. Jeste vi čuli bilo šta da oni pričaju o ljudima, da govore o deci koja su stradala u Ribnikaru, da govore o deci koja je stradala u Duboni i u Malom Orašju? Ne. Oni se bave sami sobom. Oni se bave svojim odnosima. A da pobede Vučića, njih to ne zanima. E sad, osnovno je pitanje,
Zašto idemo na izbore? Zašto idemo na izbore? Tako je, zašto idemo na izbore ukoliko je izvesno da na tim izborima neće biti srušen Vučić? Znači, oni idu da mu produže mandat. On predsjednički mandat ima do 2027. Ako sad budu izbori u decembru 2023. to znači da je na republičkom nivou ćemo produžiti mandat do decembra 2027. Pa to je, ljudi, kompletno ludilo. Umesto da puste da se te afere nakupe i da se kaže, ej, ljudi, sad je vreme da smenimo Vučić. Idemo da smenimo Vučić. Ne, oni idu da mu produže mandat. I ja bih rekao da neko je to napisao na društvenim mrežama. Kaže da bismo smenili Vučića, prvo moramo smeniti opoziciju. Jer sve što rade, oni rade, stalno se priča treba dođe neko nov. Ali sve što rade, rade da se niko ne pojavi ko nije u dogovoru sa njima, ko nije u dogovoru sa stranim ambasadama, ko nije u dogovoru sa Vučićem. Jer ako pogledate ovo što sad prave ove kolone, ljudi, pa to je sunovrat demokratije. Šta znači jedna prozapadna kolona, jedna navodno od ovih patriota? Pa to vam neko ukida pravo da glasate za one za koje vi želite. Koji je smisao cenzusa? Pa smisao cenzusa je da oni koji su nejaki, oni koji su nesposobni, da oni otpadnu. A ovde vama neko kaže, evo, komplet i morate da glasate za komplet. To je kao da uđete u prodavnicu i zamislite, tamo stoje tri korpe koje su već napunjene. Vi ste krenuli da kupite hleb i mleko, u jednoj korpi, ne znam, sirće, kafa i deterđent, u drugoj su, ne znam, neki drugi proizvodi, u trećoj je meso i ne znam ni ja šta. Vi kažete, ali ja sam došao za nešto drugo, oni kažu, ne, ovo tri, to je u ponudi i ti glasaj, da li ti se sviđa, da li ti se pije Coca-Cola, oni ti nude sirće. E tako i na našim izborima, oni kažu, nije bitno za koga ti hoćeš da glasaš. Mi određujemo unapred po punu korpu, pa moraš da glasaš džumle iza Pavla Grbovića, iza, ne znam, Lutovca, iza Ćutu, iza Zelenovića, iza Veselinovića, za ljude koji ne bi mogli 100 glasova da dobiju na izborima. Za ljude koji parazitiraju, neki od njih 20 godina parazitiraju. Nikad nisu izašli na izbore. Ali njih su prepuni mediji. Oni nešto smatraju, oni nešto pričaju, oni se nešto pitaju. Pa ljudi, izađite na izbore. Pa da vidimo koliko vredite. Da ljudi kažu, e, neću da gledam Zelenovića, neću da gledam Pavla Grbovića, neću razne druge idiote da gledam. I oni nama tu mogućnost ne daju. Ja mislim da će Srbija i ovo što se naziva demokratijom u Srbiji, pa biti izučavano u nekim godinama koje dolaze kao potpuni antipod demokratije. Znači, oni unapred odrede, imaš to, to i to, nije bitno da li se sviđa ili se ne sviđa, ili ostani kući ili glasaj. Pa ja nisam ni za Vučića, nisam ni za Đilasa, nisam ni za lažne desničare Boška Obradovića, Miloša Jovanovića, Micu Zavetnicu i tako dalje. Ali oni kažu, ne, ništa više osim toga ne postoji. Znači, kao da, zamislite, odete, hoćete da kupite pljeskavicu, a neko kaže, ne može, nego morate nešto drugo. I morate sve priloge. I ono što vam se ne sviđa, e, moraš i ljutu papriku, i tucanu, i majonez, i kečap, i pavlaku, i zelenu salatu, i paradajz, moraš sve. Ti kažeš, ali ja to neću. Došao sam da uzem flašicu vode. Oni kažu, ne, pa to da li si ti žeda, nas ne zanima. Ili sve ili ništa. Ili sedi kući glad. I onda se pitaju zašto birači apstiniraju. Pa birači apstiniraju jer ne postoji poštena izborna utakmica. Jer imate medije, i tu govorim i ovim režimskim i ovim koji se prave da su kao nešto bolji od njih. Pa jedni i drugi, oni ne prenose događaje objektivno. Oni propagiraju, oni imaju svoj, da kažem, tim ljudi koji jašu po ceo dan. Pa
koliko, evo, nek izađe Marinika Tepić na glasanje, da vidimo koliko je to glasova koje će dobiti. Znate koliko ljudi u Srbiji odobrava njene stavove? Jako malo. Ali onda vas ubede da je to jedino rešenje, da je to jedino moguće. Pa nije. Nije. Znači, ja neću da se pomirim sa tim, neću da jurim ni, i da se dogovaram ni sa Vučićem, ni sa Kristoferom Hilom. Ovde više niko ne obraća pažnju na građane Srbije. Ovde više niko ne pita narod šta narod hoće. Šta je to što bi narod želeo? Građani se ne pitaju ni o politici. I vi mislite da će na ovim izborima da se odlučuje o tome ko je za francusko-nemački sporazum? Ne. Ali ako Vučić pobedi, što je u ovakvim uslovima izvesno, pa on će reći, evo, ljudi su glasali za mene, to znači podržavaju francusko-nemački sporazum. Je li neko ovde za Evropsku uniju? Pa oni sami priznaju da je 30% ljudi po istraživanjima. Ali je državna politika 23 godine Evropska unija po svaku cenu. Čak i kada je jasno da od ulaska u Evropsku uniju nema ništa. Jedino možda dobro što je, da kažem, posledica Banjske, što to oni sad otvoreno kažu, je pa od toga pristupanja Srbije takve kakva je, nema ništa. Ali oni to ne kriju. Znači, sada nam pričaju ulasku u Evropsku uniju 2030. godine. Ja ne znam koje ste vi godište. Ja se sećam... 81. Evo, onda se i vi sećate. Pa, pred 5. oktobar govorili su ulazimo u Evropsku uniju za 4-5 godina. Da, lako se kipa. Da. Tako je. Znači, utrčavamo u Evropsku uniju za nekoliko godina, novi automobili, stanovi, putujemo po svetu, teče med i mleko, školujemo se po Cambridgeu i ne znam nija gde. To se nije desilo. 23 godine kasnije, oni nama kažu, ej, za 7 godina. Pa šta je bilo sa ove prethodne 23, hoće li neko da podnese odgovornost? Naravno da neće. I kako se pomera? Pazite, i ta 2030. Vučić je rekao, pa to su, kaže, previše optimistične prognoze, ali neću, kaže, da kvarim ovima koji to pričaju. Dok Evropska unija ne redefiniše odnose unutar Evropske unije, neće primiti ne Srbiju, neće nikoga. Pa neće ni Ukrajinu, koju navodno svi podržavaju, vidite kako su brzo i oni otišli po tepih. Prema tome ne zavisi čak ni od nas, ali moraju mahati nekom šargarepom da bi mi bili poslušni. Pa jel nama treba Evropska unija da bi sredili pravosuđe? Hajde da se zapitamo zašto ni demokrate, ni Vučić, ni Đilas, ni bilo ko, zašto nisu sredili pravosuđe za 23 godine. Pa gora je situacija danas u pravosuđu nego što je bila pre 2000-te. Gora je situacija u medijima nego što je bila pre 2000-te. Pa tad ste imali pregršt i opozicijenih televizija, više nemate. Tad je bilo duela, tad je bilo svega, sada toga više nema. Naprednjaci su pokupovali sve televizije lokalne u Srbiji, osim KTV televizije iz Renjanina. Jedna jedina je ostala. Pokupovali su sve televizije sa nacionalnom frekvencijom. Napravili ne znam nija koliko kablovskih televizija. I je li sad bolje? Pa naravno da nije. Štampane medije su uništili. Nikad manja čitanost nije bila i kad je bilo, da kažem, i kad smo bili siromašniji, kad je bila hiperinflacija, prodavalo se mnogo više novina. Pa neće, narod nije stoka da čita ako vidi da je nešto smeće i da je ogoljena propaganda. Znači, ko hoće da vidi kako ja ne izmišljam toplu vodu, pa gledam oko sebe kao što vi gledate ili bilo ko drugi i to što primetim, to kažem iskreno. I onda kažu, je, vidi ga ovaj, ovakav, onakav. Ili ima neko kontraargument? Sam ja slagao bilo šta što sam rekao? Naravno da ne. Ali ako nećeš da budeš deo ekipe koja uništava Srbiju, e, onda nećeš nigde da priviriš, onda ti možeš malo po alternativnim YouTube kanalima da šetaš i to je to. Jer misle da na taj način u Srbiji ne može da se promeni ništa. A ja sam ubeđen da ipak može. Jer iako utiču i na društvene mreže i na sve, pa mora se nekad nešto promeniti. Mora neka klica da iznikne. Ja radim sve što je u mojoj moći
da do toga dovede. Znači, od Evropske unije došli smo do otvorenog Balkana. Ko uopšte finansira sve te opozicione stranke, gospodine Šaroviću, i koliko uopšte treba novca i sredstava da bi jedna ozbiljnija malo politička grupacija funkcionisala? Pa nemamo mi, ljudi, mi nemamo ozbiljnu političku stranku opoziciju. Ne postoji. I to se pokazalo i na prethodnim izborima. Vi se sećate da je tada opozicija tvrdila da će kontrolisati, da će saopštavati rezultate i tako dalje. Kad je došlo izborno veče, izborna noć, Rik je negde u 10 sati rekao, to je to od nas, vidimo se sutra, prek sutra kad stignemo da prebrojimo, što nikad nije bilo. Dakle, uvek su se održavale otprilike na sat vremena konferencije i čitavu noć. I saopštavani su rezultati mnogo brže. Pa je li moguće da su mi pre 20 godina brže imali rezultate nego sad? Ljudi, koliko je napredovala tehnika? Sad svako ima mobilni. Pa ne moraš sad trčati iz biračkog mesta u neki opštinski odbor, sedište stranke, pošalješ poruku s biračkog mesta, slikaš glasove, pošalješ, neko to obradi u roku od bukvalno 5 minuta. Znači, to je neuporedivo lakše i neuporedivo brže. Ali se desilo, odnosno razotkriveno je, opozicija nema te ljude. Pa oni su tražili preko Twittera, preko Facebooka, traže ljude da im se prijave. Kao što sad traže ljude da se prijave da budu kontrolori na izborima. Pa njima se prijavljuju i naprednjaci. Kako neko može da provere komu se prijavio preko interneta? Pa zamislite vi sad da objavite vi preko interneta da tražite neko ko će vam čuvati preko leta stan. Ostavite mu lepo ključeve i studio, kažete ovde su pare, ovde ti je frižder, ovde ti je sve. Evo ti ključevi, čuvaj prijatelju, nikad te nisam video, ali u tebe imam poverenje. I onda kad se vratite posle letovanja, kuća opustošena. E to se desilo ovoj nazovi opoziciji. Ja ne znam da li neko može da bude toliko glup. Po mom mišljenju ne može. To je valjda očigledno svakome da ne možete na taj način okupljati ljude da čuvaju kutije. Ako nisi toliko glup, a ubeđuješ narod da ćeš uspešno sačuvati izborni rezultat, pa onda si pokvaren. Onda si pokvaren. Onda si lažna opozicija. Znate, evo pre nekoliko dana je Lutovac rekao, kaže, ako bude nepravilnosti na izborima, kaže, mi ćemo posle izbora pozvati ljude na ulicu. A čekajte, da li ima neko iole normalan, iole racionalan, ko na osnovu iskustva svog u prethodnih 20 i kusur ili 30 godina višestranačja, i ko na osnovu iskustva sa 11 godina Vučićevog režima može da pomisli da mogu biti izbori fair i korektni? Naravno da ne mogu. Jer na fair izborima bi Vučić izgubio. I on nikada neće dozvoliti fair izbore, ponavljam, to može da misli ili samo neko ko je kompletna budala, ili neko ko je pokvaren do te mere da ubeđuje tako nešto građane. Znači, oni su preuzeli proteste koji su izvorno bili narodni. Jer narod je izašao da protestuje posle tragedija koje su se dogodile u Ribnikaru i u Duboni i Malom Orašju. Onda su se oni stavili na čelo protesta pa govorili mi smo tehnički organizatori. Uništili su te proteste za 4 meseca, znači od protesta gde izlazilo više od 100.000 ljudi kad se tresle gaće Aleksandru Vučiću, doveli su do toga da bude po 1.000 ili 1.500 ljudi. E sad, vi od tih koji nisu znali da vode proteste, očekujete da uspešno vode predizbornu kampanju. Šta opozicija može više da poželi? Znači, oni su dobili ne penal, nego su dobili 10 penala za red. I nisu uradili ništa. Vi imate s druge strane ovu lažnu patriotsku opoziciju, koja ima događaj u Banjskoj, ima katastrofalnu sramotu kakvu nije doživeo srpski narod i srpska država. Ima 3 poginulih ljudi koji su mnogo dece siročića ostavili iza sebe. I direktnu odgovornost Aleksandra Vučića za tako nešto. Oni ćute. Pa evo, prošlo je skoro će mesec dana o događaju u Banjskoj. To se dogodilo 24. septembra.
A evo sad je 20. oktobar danas kad snijemo emisiju, ne znam kad će biti emitovana. Znači oni ćute ljudi, jesu poveli neki protest, jesu rekli direktno Vučiću ti si odgovoran. Ne, oni kažu, ej, ajde da zakažemo sednicu Skupštine. I više, napadaju, i taj... Napadaju ambasadorku Zagreba. Tako je, oni tačno, Jelena Milić, Milica Zavetnica se bavi Jelenom Milić. Jelena Milić je eksponent režima Aleksandra Vučića. I ne treba niko da je povlači. Treba narod da vidi kakav je taj režim. Ona se obračunava s potpuno nebitnom Jelenom Milić, a to što država gori, to što se sprovodi francusko-nemački plan, to što je Ana Brnabić potpisala pre nekoliko dana u Tirani, to ne vidi niko, ni Miloš Jovanović, ni Boško Obradović, ni POKS, ni Zavetnici, bilo ko. To pokazuje da je čitava politička scena u Srbiji lažna. Nude, vi s jedne strane imate Vučićev režim koji ogreza u korima kriminal, korupciju i izdaju, što je najgore, a onda vam kao alternativu tom režimu nude lažne patriote i nude ove lažnu prozapadnu opoziciju. Jer oni da su iskrene demokrate, pa oni ne bi pristajali na ovo na šta pristaju. Jedino čime se oni bave je koliko će ko mandata da dobije, kako će da podele plen, kako će da krckaju posle pare koje dobijaju svaki mesec od države, a o građanima nema ni govora. O problemima građana, o problemima Srba na Kosovu i Metohiji nema govora. Hoće glasati Srbi sa Kosova i Metohije na izborima? Pa neće. Nisu glasali ni na prethodnim. O kojim izborima pričamo onda? Hoćemo iz nekih narednih izbora da kažemo ne glasa se u Vojvodini, ili ne glasa se u zapadnoj Srbiji, ne glasa se u Nišu, isključimo lepo. Ako isključujemo ljude sa Kosova i Metohije, po istom tom principu mi sutra možemo bilo kome da uskratimo biračko pravo. I već ta činjenica da se neće glasati na Kosovu i Metohiji, da je tom narodu uskraćeno pravo glasa, ja mislim da isključuje mogućnost da se priča o fair izborima, o poštenim izborima, o legitimnim izborima. A vi se setite ko je prvi nakon prethodnih izbora izašao i rekao Vučić ima legitimitet. Iako su izbori bili sve samo nedemokratski. A kaže, pobedio je, ima legitimitet. Nema legitimiteta ako kradeš, ako pljačkaš, ako ucenjuješ, ako varaš, ako kontrolišeš medije, ako kontrolišeš javna preduzeća, imaš kapilarne glasove, da si pobedio sa 3 miliona glasova prema 50 glasova koje je dobila opozicija, nema legitimiteta. Nema, oteto je, prokleto. To je uvek bilo tako. Koliko treba se stava, recimo, na mesečnom nivou da bi mogla da funkcioniše jedna ozbiljnija politička stranka? I na moje prethodno pitanje, ko uopšte finansirao te stranke? Mislim, kako su oni uopšte mogli da dobiju toliko tih sredstava, ili znamo koliko je potrebno da se napisa? Ja sam iznosio konkretno, znači, i za Zavetnike, i za Dveri, koji nisu bili parlamentarne stranke. Evo, pogotovo do prethodnih izbora Zavetnici nikad nisu bili parlamentarna stranka. Oni imaju prostorije 150 gradova u Srbiji. I svuda su te prostorije u centru grada, znači evo znaju ljudi gde, i u Nišu, i u Kragujevcu, i u Požarevcu, i u Zaječaru, svuda gde sam išao. Uvek su u glavnoj ulici, uvek su to dobri lokali, uvek su to brendirani izlozi. Znači, te kancelarije koštaju po 300, 500, nekad i mnogo više. Znači, zavisi od toga gde se nalazi. Evra. Pa koliko košta opremanje? Ali vi gledajte, je ovako, neka najjednostavnija računica. Neka je prosečna cena 300 evra. Pa to je na 150 gradova i opština, to je 45.000 evra mesečno. Ljudi, pa to je na godišnjem nivou, pa to je 600.000 evra skoro samo za zakup. Pa gde su komunalije, gde su računi, gde je struja, gde je voda, gde su kompjuteri, gde je ovo, gde je ono. Neko to mora održavati, to nisu male pare. Ljudi, onda oni izađu pa imaju bilborde, pa imaju ovo, pa imaju ono.
Znači, zavetnici, u skladu sa njihovim finansijskim izveštajem, nisu imali ni jedne jedine prostorije u Srbiji. Vi, Agenciji za borbu protiv korupcije, predajete finansijski izveštaj, nije bitno i da vam neko besplatno da prostorije koje vrede 300 evra. To se vodi kao donacija tog lica u iznosu od 300 evra mesečno. Vi to morate prikazati. I ćuti Agencija za borbu protiv korupcije. Ne vidi ni jedne prostorije, ni zavetnicima, ni Dverima, ni DSS-u. DSS-u kome račun u blokadi. Pazite, pre prethodnih izbora, DSS-ov račun je u zadnjih godinu dana bio u blokadi 180 dana. Pritom je bio u blokadi za iznose 2000 dinara, 5 i nešto hiljada, 15.000 dinara. Znači, stigne struja iz ovog grada, stigne infostan odande, ne plate, blokiraju. I vi imate nedelju dana pred izbore, imate blokadu za 5.000 dinara. Računa stranke, celu, znači centralnog računa. Nema sad ko ranije što je bilo opštinski odbor, imaju svoje račune. Sad stranka ima jedan račun. I vi onda izađete na izbore i vi koji niste mogli da skupite 15 dana 5.000 dinara, vi odjednom imate stotine hiljada evra i za TV spotove, i za bilborde, i za plakate, i za sve živo. Pa može neko da poveruje u to? Naravno da ne. I još jedna veoma zanimljiva stvar. Najveći poverioci DSS su Informer, Pink, Srpski telegraf, režimska glasila. I oni ih drže, odnosno imaju dugovanja 60 miliona dinara, ali ne predaju da ih blokiraju. Znači oni sve što su imali blokade, imali su, kažemo, tih računa tekućih, infostan, struja, voda, telefon. Ali veliki poverioci kojima duguju desetine miliona dinara, oni ih ne diraju. E to je zanimljivo da režimski mediji, da glavne poluge Vučićevog režima kažu neka njih. Ne morate vi da plaćate, nećemo mi vas da diramo, nek to stoji. I to vam pokazuje, dakle, ono što jeste suština, da je čitav sistem u Srbiji nakaradan, da ovde nema demokratije. Znači, sve je lažno. Vi imate lažljivu vlast i lažnu opoziciju. Na koga god misli. I onda, odjedan puta, ljudi koji nisu bili opozicija, sad pred izbore postaju opozicija. Vi se sećate da Dragan Đilas, za njega godinama govore lopov, 619 miliona evra, ovakav onakav. Kad je on posle izbora otišao kod Aleksandra Vučića, onda se promenila retorika u Vučićevoj mediji. I od lopova Đilasa i tajkuna preko noći postao gospodin Đilas. I onda su rekli i Marinika Tepić i on rekli pa Vučić ima legitimitet, pa mora da se razgovara, pa obećuje da će u septembru odmah za nekoliko meseci biti izbori, pa će biti do kraja godine, pa će na proleće, pa će pre leta, pa će posle leta, pa evo sad navodno bit će sad. I vi ljude koji su praktično bili isključeni iz opozicije, vi sad preko noći njih reciklirate. I sad kao režim pravi opet neke letke protiv Marinike, pa piše Marinika je kvočka, pa nije bila godinu i po dana. Pa Đilas je ponovo tajkun, ali nije bio je gospodin godinu i po dana. Dakle, nama režim određuje ko će biti opozicija. I mi smo sličnu stvar imali sa Milošem Jovanovićem, Micom Zavetnicom i Boškom Obradovićem. Režim pravi nekakve potpuno besmislene plakate. Miloš Francuz, Mica Zavetnica pustila Kurtije iz zatvora, nešto što je očigledno da nije istina. Ali recite mi za ovih godinu i po dana, po čemu su oni opoziciji? Šta su to uradili protiv režima? Apsolutno ništa. Jesu bili smetnja režimu i za izdaju Kosova, za ekonomsku propast, za bilo šta? Nisu niko od njih. Po čemu su opozicija? Pa po tome što sad, u predvečeri izbora, navodno neko štampa nekakve flajere protiv njih. Pa štampaju plakat protiv Pavla Grbovića. Ljudi, ljudi. I sad je ovo važna politička ličnost,
Zbog čega? Šta je uradio on protiv režima Aleksandra Vučića? Ništa. Ne u zadnje godinu i po dana. Ništa, nikada. Šta će uraditi u narednih 50 godina ako, ne daj Bože, bude na političkoj sceni? Opet nikad ništa. Ali eto, stavili ga ustašku uniformu i zalepili 5 ili 50 ili 5000 plakata u Beogradu. Potpuno je sve jedno. I sad je on opozicija. I onda on opet gostuje po Novoj, po N1. Znači, oni jedni drugima nameštaju zicere. Bukvalno se igraju sa nama i spinuju sa nama. Znači, vi imate Miloša Jovanovića, koji pre 15 dana, pre mesec dana, nije 15, pre mesec dana, hvalio Vulina i rekao da je taj čovek po svojim psihofizičkim karakteristikama kao sazdan za direktora BIA. I onda imate ovu tragediju koja se desila u Banjskoj. Vi imate Miloša Jovanovića koji sa Sandrom Božić prima oficirsku sablju i kaže da je ponosan na svoje klasiće. I onda čovek koji godinu i po dana je sedeo u skupštini i nije bio opozicija, nije uradio ništa. Čak i one proteste nakon prihvatanja francusko-nemačkog plana i upropastila ta lažna desnica. Jer sećate se da je tad krenula Vučićeva kampanja da njima da legitimite da kažu oni su patriotska opozicija sa tim idiotskim plakatima. Oni su održali jedan protest i razišli se. Najavili blokadu vlade, došlo ih 200, držali manje od sat vremena i više nisu pomenuli Kosovo i Metohiju. Banjska se desila, tražili sednicu skupštine, evo zatresle se Vučiću gaće, mnogo su ozbiljnu stvar uradili i više nisu to pomenuli. I onda sad režim svojom lažnom kampanjom štampamo flajere, kaže oni su opozicija, oni su meni protivnici. Oni nisu protivnici Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić može još 150 godina da vlada ako ga zdravlje posluži sa takvom opozicijom. I rekao sam već nekoliko puta, ja ću da ponovim. Sve teme na kojima je Aleksandar Vučić 11 godina obmanjivao građane Srbije i prikupljao glasove i pobeđivao su postale crne tačke njegove politike. Od budućnosti za našu decu dobili ste ribnikar, dobili ste mrtvu decu. Od evropskih integracija došli smo do toga da nam sad Evropska unija uvodi sankcije. I treće, od borbe za Kosovo i Metohiju, vi ste dobili Banjsku, dobili ste i briselske sporazume, i francusko, nemački, i ohridski, potpunu propast i činjenicu da Srbija više tamo nema nikakav praktičan uticaj. Jedina svetla tačka, znači Vučić gde god da pogleda, ne zna se šta je gore. Pogleda na opoziciju i kaže, blago meni, dok je meni vas, ja ću večno da vladam. Ova vlast ruši samu sebe. Njoj zaista ne treba nikakva opozicija. Ali opozicija ne da. Opozicija je najveća brana odlasku Aleksandra Vučića sa vlasti. Jer vi ako pogledate, evo u tih zadnjih godina i po dana, ljudi, desilo se ta tragedija. Tragedija za koju je javnost u Srbiji, najveći broj građana Srbije, čak i oni koji glasaju za Vučića, su okrivili njegov režim za to što se desilo. Izašli da protestuju protiv tog režima. Šta više od toga može opozicija da poželi? Šta je to što treba da se desi? I ti ljudi rasture te proteste. Jer niko nije došao da sluša ni Zelenovića, ni Veselinovića, ni Pavla Grbovića, a Marinika i kompanija ne smiju ni da izađu na binu. Da se ne bi suočili sa reakcijom građana, ali vi onda ne možete pričati, imaju 7%, 10%, pa njima bi i njihovi zviždali. E sad, ako ljudi koji su ne svojom zaslugom, nego eto zbog te tragedije, palo im je nešto u krilo i oni to prospu, pa, jer vi od njih očekujete da budu opozicija. Jel oni da smene Vučića? Pa, evo, to su isti ljudi koji Vučića smenjuje 11 godina. I na putu su da mu produže mandat još 4 godine. To je 15, punih 15 godina njegove vladavine i 16. Pa, ljudi, dokle će ti koji su nesposobni, ti koji su netalentovani politički, ti koji su
glupi, očigledno. Jel ne treba mnogo pameti za ovo? Pa dokle će oni biti opozicija Vučiću? Vi sećate kao što su govorili za Slobu Miloševića. Dok mu je Vuk Drašković opozicija, on je miran. Pa Vučiću dok su ovi opozicije i prozapadni ovi sa lažne desnice, pa Vučić je miran. Ljudi, smisao cenzusa i smisao te političke borbe je da se pokaže ko je bolji. Zamislite vi takmičenje u kome kažu, nije bitno ko će, ko zna, ko ne zna da igra košarku. Morate svi zajedno i mora svako da ima podjednaku minutažu. I sad, na primer, da u timu budemo i Nikola Jokić, i ja, i vi, i Pera, i Mika Žika, i svako ima po jedan šut. E, to je ovo što nama rade sa opozicijom. Znači, oni koji nemaju poverenje građana, oni treba da otpadnu. Mnogo je poštenije izaći na izbore. Pa ne preći cenzus. Jel, onaj ko ne može da pređe cenzus, ili nek čeka neku novu šansu, ili nek se povuče iz politike. A da imate u vlasti ili u javnom životu godinama i decenijama ljude koji nikad nisu izašli na izbore, za koje nikad niko nije glasao, pa to je ono što nas je dovelo do ovoga. Od 5. oktobra, od DOS-ovog režima, neki vaši gledalci to ne znaju. Pred 5. oktobar i pred te izbore, oni su bili 24. septembra 2000. godine. Čanak, Nenad Čanak, je rekao zapuši nos i glasaj za DOS. I to je možda najbolja definicija DOS-a koju je neko dao. Zapuši nos i glasaj za DOS. I mislim da sad svako ko bude glasao za ove lažne objedinjene kolone, opet mora da zapuši nos i da glasa za njih, jer tu iskrenosti nema. Pazite, i tada je tu bio konglomerat nekih stranaka, pokreta, pojedinaca, od kojih niko nema pojedinačno maltene nikakvo poverenje. Oni da imaju snage, da veruju u svoje sposobnosti, da imaju glasove, pa ljudi, one bi izašli sami na izbor. Jel tako? Pa bolje da vi ulazite u nekoj koaliciji, pa da se onda delite sutra na poslaničke grupe. Pa od te jedne kolone vi ćete sutra imati 10 poslaničkih grupa u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Da oni nešto vrede, oni bi izašli sami, osvojili glasove, pa onda sprovodili svoju politiku. Drugo, to su ljudi koji su, ja mislim, 90% njih potekli iz redova Demokratske stranke, koja se onda delila. Pa otpadne DSS, pa otpadne ovaj, pa otpadne onaj. Pa vi od stranke Vuka Jeremića, u odnosu na prethodne, ali pazite to gludila, u odnosu na prethodne izbore, kad su bili i Ponoš i Miki Aleksić i Vuk Jeremić, vi sad imate tri stranke. Znači, od jedne stranke koja ima 3%, vi dobijete sad tri stranke. Oni ne mogu jedni s drugima, uslovno rečeno, u mirnodopskoj situaciji, kad nema izbora, oni se posvađaju, kažu svašta jedni o drugima i sad je veliki dome da se oni kao pred izbore sastavljaju. Pa i ovi drugi neki, Zelenović, bio u DS-u, pa Đilas bio u DS-u, pa Borko Stefanović bio u SPO-u, pa u DS-u, pa bila Srpska levica, pa ne znam ja šta. Znači, vi tamo imate ljude od kojih svi promenili po 5 stranaka. Znači, nema tu politike, nema tu suštine, nema tu nikakvog mesa. To je samo trenutni interes. Daj da vidimo šta možemo, da se mi namirimo, da prevarimo birače još jedan puta, pa ćemo onda opet između izbora opet jedni od drugima ko ješta, Vučića ne diramo i onda pred neke naredne izbore opet bravo, bravo, veliko dostignuće, ići ćemo u jednoj, dve ili tri kolone. Tu prosperiteta nema, tu napretka za građane Srbije ja apsolutno mislim da nema. Da, spomenuli ste Banjsku, velika tragedija. Ko to treba da snosi najveće odgovornosti i kako vi komentarište trenutnu situaciju na Kosovu i Metohiji? Vidimo da sa Srpska lista najavila izlazak na izbore. Ko je prethodno bojkotovalo? Tako je, i to je sve krenulo upravo i od bojkota izbora. Odnosno, krenulo je od tablica, od registarskih oznaka.
A registarske oznake i problem sa registarskim oznakama je posljedica briselskog sporazuma koje je potpisao Vučić. I onda su uročili još posle na 5 godina da će trajati, pa su prvo bile one, kako se zvale, imate RKS Republika Kosovo table i bile su ove druge koje su bile prelazne, znači ne srpske, ali nije pisalo na njima RKS, nego KS, mislim da su to bile KS table. I onda kad je to isteklo, ovi su rekli više niko ne može da uđe na teritoriju Kosova ukoliko nema registarske oznake Republike Kosovo. Pa logičan odgovor Srbije bi bio nema problema, ne može niko sa teritorije Kosova i Metohije da prođe kroz centralnu Srbiju ako nema registarske oznake srpske. Pa da vidimo kuda bi oni išli. A pazite, u Bosnu i Hercegovinu također ne mogu. Znači zamislite vi kuda bi i kojom bi rutom morao neko iz Albanije, na primjer, ili sa Kosova da dođe, da bi došao u zapadnu Evropu. Pa to bi čudo bilo. Mnogo bi veća šteta njima bila nego nama. Jer je mnogo manji broj građana Srbije koji imaju potrebu da pređu preko Kosova i Metohije da bi negde otišli. Ali Vučić se povlači. Pa su pravili barikade, pa je Vučić rekao sklonite barikade. Vučić je naterao ljude da uđu u kosovske institucije, onda ih je naterao nasilno da izađu, a nije ponudio alternativu. Znači, kad je Vučić raspustio srpsku policiju, koja je bila u formi civilne odbrane, tako je, ali su svi primali plate od MUP-a Republike Srbije, što su bili bivši policajci. On je njih naterao da uđu u policiju Republike Kosovo, da obuku njihove uniforme, da priznaju MUP Republike Kosovo da im je tu glavni, a onda reku povucite se. Upražnjena mesta, što je bilo potpuno izvesno, znači su popunili albanski policajci koji žive južno od Ibra i napravili su vojne baze, promenili su potpuno, da kažem, odnos snaga na severu Kosova i Metohije, a onda je Vučić napravio namerno ovo sa Banjskom. Znači, ja vam garantujem da to nije događaj koji je pošao po zlu. Vučić je znao koje su posljedice. Ti ljudi koji su tamo bili su imali tone naoružanja. Znači, to je naoružanje koje vrednosti negde kažu oko 5 miliona evra. Imali 25-6 džipova, imali dvoje oklopnih, onih 110-ki. Imali kvad, imali ručne bacače, imali minobacače, nema šta nisu imali od oružja. To nije bio nikakav teroristički napad ili incident. Tim ljudima je, prema informacijama koje ja dobijam sa Kosova i Metohije, njima je rečeno da treba da izdrže nekoliko sati da će reagovati vojska. I vi ste nekoliko dana pre toga imali jedinice vojske Srbije koje su došle do administrativne linije. Vučić je te ljude izdao, Vučić je te ljude žrtvovao. On je odgovoran za njihovu smrt. On je odgovoran što su oni vraćeni deci, majkama, suprugama u kovčezima. A opravdanje za sve do sad mu je bilo neću da vraćam majkama decu u kovčezima. Situacija za srpski narod je sada neuporedivo gora. Šiptari sad upadaju svakodnevno, jer sad imaju opravdanje. Sad kažu, Srbija je teroristička država. Pazite, Vučić je između ostalo, on je rekao da je to oružje bilo deljeno Srbima na severu Kosova i Metohije. Oni sad imaju carte blanche da uđu u svaku srpsku kuću na Kosovu i Metohiji da kažu, pa evo Vučić javno tvrdi da su vam delili oružje. Imaju pravo. Oni sad vode borbu protiv terorista, kako kaže Evropska unija i kako kaže Kurti. E sad, krunski dokaz da je Vučić znao da je on rukovodio tom akcijom, pa da on koji kontroliše sve bezbednosne službe, da nije znao i da niko od naših službi nije znao, on bi odmah pokrenuo pitanje odgovornosti. I Vulina, i Bate Gašića, i Vučevića, i Mojsilovića. Zamislite vi da vama administrativnu liniju, kako god hoćete da je zovete, prelaze desetine džipova sa tolikim naoružanjem, da vi za to ne znate. Pa mogli šiptari da uđu isto tako i njihove specijalne jedinice
u centralnu Srbiju i da ovde niko ništa ne zna. To znači da tim službama rukovode idioti. Oprostiti, sama nadoka to. Tako je. A Vučić kaže, mi za to nismo znali. Pa naravno da je znao. Jer, on, pazite, on bi bio dužan da zaštiti državu. Ali on ne sme. On štiti Milana Radojičića. Možda je čak i Milan Radojičić posla tamo da bi bio ubijen. Mi to nije isključeno. Ali se on vratio. Ali sramota kako je doživjela Srbija, kažete, svaka država sprovodi različite vrste akcije. Ali ja ne znam ni za jednu državu u istoriji da je pokušala na tako amaterski, na tako traljav, na tako glupav način da sprovede neku takvu akciju. Da vam, vi imate navodno faktor iznenađenja na svojoj strani i onda vam ubiju troje ljudi, rane, ne zna se nikoliko, jer nekoliko ranjenih je završilo u šiptarskom zarobljeništvu i u njihovim bolnicama, a ne zna se broj onih koji su se izvukli u centralnu Srbiju koliko je ranjen. Znači, to je takav debakl kakav, ja mislim, nikada nigde nije viđen. I onda Vučić kaže, e, mi koji to gledamo zdravorazumski, mi koji kažemo da to nije dobro za srpski narod, pre svega na Kosovu i Metohiji, e onda smo mi problem. I mi smo problem, mi smo izdajnici. A nije on problem koji je doveo do takve situacije, nije on izdajnik koji je doveo Srbe na severu Kosova i Metohije u takvu situaciju. Jer podsjetit ću vas, za vreme režima Borisa Tadića, do 2012. godine, kada je Vučić preuzeo apsolutnu vlast, Šiptari nisu mogli da uđu na sever Kosova i Metohije. I Republika Srbije je vršila apsolutnu kontrolu na severu, kao što vrši u Kraljevu, tako je vršila i u Mitrovici, i u Zvečanu, i u Leposaviću. Apsolutnu kontrolu. Funkcionišalo naše sudstvo, funkcionisala policija, opštine, elektrodistribucija, telefonija, sve. I onda smo došli do toga, ne dam Valač, ne dam Gazivode, pa da, pa ne dam Pravosuđe, pa da, pa ne dam ovo. Sve što je govorio da neće dati, on je dao. I mi sad svi, nažalost, trpimo posljedice ne njegove politike, jer to čak nije ni politika, to je izdaja. I svaki korak koji je pravio Vučić, pravio je ne zato što je glup, jer niko ne može biti toliko glup da 100 koraka napravi i da svaki bude pogrešan. Jer vi kad šetate kroz Minsko polje, ne možete baš svaki put kad spustite nogu da stanete na minu. Jednu morate promašiti. A svaki potez koji je on povukao od 2012. do danas je bio na štetu srpskog naroda. I svaki je bio predvidiv. I sad se vraćamo na vaše pitanje. Vi kažete, zašto sad Srpska lista ide na izbore? Pa to je pitanje na koje treba da odgovori Aleksandar Vučić. Oni su bojkotovali izbore. Iako se znalo do kakvih će to posledica da dovede. Pa, izašlo po 10, 20, 30 Albanaca, preuzeli vlast. Pa oni pozvali, jer tamo kaže u briselskom sporazumu, lokalna, kaže, svema uprava treba da pozove. Pa evo, pozvali. Pa oni su legalizovali odluke o pravljenju vojnih utvrđenja na severu Kosova i Metohije, zahvaljujući meni ili Kurtiju. Ne, zahvaljujući Aleksandru Vučiću. Pa ja sam rekao da Albanci treba da podignu u Prištini. Ne, oni su napravili Bilu Clintonu. Pa Vučićev spomenik treba 10 puta veći da bude. Jer to što je Vučić uradio za ostvarenje njihovog sna o Velikoj Albani, pa nije mogao ni Hašim Tači, ni Haradinaj, ni Rugova, ni Kurti, ni svi oni zajedno. Dakle, Vučić je njihov najveći nacionalni heroj, veći od Skenderbega, koga kradu srpskom narodu. Jo, mi Skenderbega ne damo, a leto vam Vučića, pa se njemu radujte i njemu dižite spomenik, a Srbi na severu Kosova i Metohije, Srbi na čitavoj teritoriji Kosova i Metohije, celokupan srpski narod će biti u sve težoj situaciji što je duže Aleksandar Vučić na vlasti. Jer vi kad pogledate u Hrvatskoj, pa gde su tamo Srbi? Gde su tamo prava Srba? Nema ih. U Albaniji nema. U Makedoniji
odrekli se i crkve, odrekli se i vernika, odrekli se i Srba, rekli im vi ne postojite. U Crnoj Gori, šta je, nigde ništa. Dakle, taj čovjek je, pa gori od kuge. Od kuge imate, da kažem, svesni ste kad vas napadne, a ono što je najveći problem od ljude drži u zabludi da je to što on radi nešto dobro, ali kad podvučemo crtu, rezultati su katastrofalni, bez obzira da li je to ekonomija, ekologija, da li su to nacionalni interesi, dakle, svuda teška tragedija. Da li ste vi možda mogli da primetite dok ste još bili zajedno u radikalnoj stranci te njegove osobine i tu naklonost prema tom, pa i taj njegov kriminalni um možda, je li bio on tako? Ne, ja kao prvo, znate, to se postavlja, ljudi kažu, je ti bio s njim u stranci. Ja sa Aleksandrom Vučićem nisam u stranci od 2008. godine, punih 15 godina. A bio sam mnogo manje godina sa njim ja u stranci, znate, jel vi sad kad pogledate ove Evropljane, ovi koji im daju legitimitet, Vučić je promenio ideologiju, pa on je 2012. ili 13. odmah dobio nagradu na Evropljan. Kao što je dobio Boris Tadić, kao što je dobio Miki Rakić, kao što je dobio Bojan Pajtić, kao što je dobio Šutanovac, kao što su dobili Ivica Dačić i Palma je čak na kraju dobio. Dakle, oni su ostvarili to ideološko jedinstvo. Vučić u okviru Srpske radikalne stranke nije imao nikakvu moć. Znači, on nije mogao, verujte, u to vreme, on je, na primjer, želeo Nebojšu Stefanovića da izabere za zamjenika generalnog sekretara, za svog zamjenika. Nije mogao. Stranka mu određivala ko će biti izabrali, ne znam, Marinu Raguš i Dejana Mirovića, kako već beš. Znači, on nije mogao da odredi svoje zamjenike. Eto koliko je bio moćan, čak i u okviru generalnog sekretarijata, a kamoli u ostalim organima stranke. I drugo, znači, evo na primjer, sada je Bojan Pajtić objavio juče na Twitteru. Kaže, dobro je da prozapadna opozicija ide u jednoj koloni, ali da bi dobili njegov glas. Kaže, ne sme u toj koloni da bude niko ko je učestvovao u formiranju SNS-a. Niko ko je bio s njima na vlasti, i niko ko kaže štiti kineske interese, a pretvara se da nosi evropsko odelo. To za zaštitu kineskih interesa, to misli na Borisa Tadića, koji je tamo član borda kod Kineza i prima poprilično veliku apanažu. Ali, ajde da se vratimo na ova prva dva uslova. Kaže, niko ko je učestvovao u upravljanju Srpske napredne stranke. Je li istina da mi, oprostite, Miki Rakić i Boris Tadić? Miki Rakić, Boris Tadić, pa Bojan Pajtić je bio potpredsednik i predsednik pokrajinske vlade i odlično sarađivao i sa Igorom Mirovićem i sa svim naprednjacima. Oni su im zaštitili mandate, oni su pregazili ustav. Znači, onda ne bi mogao da bude ni Bojan Pajtić, koji piše tweet, pa ni on ne bi mogao tu da bude kandidat, pa ne bi mogao Đilas, pa ne bi mogao Miki Aleksić, koji je bio predsednik opštine Trstenik, zahvaljujući podršci Srpske napredne stranke. I sad njega Srpska napredna stranka proziva i pravi te flajere i kažu pokrao Miki Aleksić to i to. Pa čekajte, ali vi ste zajedno krali ako je on krao. Vi ste ti koji ste mu davali podršku. Objavila je, pa jeste, evo samo ovo da završim. Dakle, vi bi onda praktično sve iz te prozapadne opozicije eliminisali, jer su svi ili učestvovali u upravljanju SNS-a ili bili si njima na vlasti. Pa Vuk Jeremić je bio u odličnim odnosima. Vuk Jeremić je dobio podršku režima Aleksandra Vučića kad se kandidovao za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Dragan Đilas je bio predsednik Košarkaškog saveza Srbije. Hvalio se kako ima dobre odnose s Vučićem, kako kad god ga je pozvao, ovaj mu je obezbedio pare. Vi mislite da može neko biti predsednik Košarkaškog saveza dok nije u saradnji s Vučićem? Ne može. Setite se Šapića. Pa Šapić se kandidovao za predsednika Vaterpolo saveza i dobio podršku svih i regionalnih saveza i Beograda i Vojvodine i ovoga i onoga. I onda tri dana pred izbore naprednjaci kandiduju Babića, ovoga koji je posle
bio u kolima kad je ubijena Stanika Gligorijević, čovjek ne zna da pliva. Nema nikakve veze s vaterpolom. Ali, ovi koji daju pare kad narede, svi koji su dali Šapiću podršku povuku se, izaberu Babića za predsjednika Vaterpolo Saveza. Čovjek nikad u kancelariju nije ušao. Bio formalno mjesec dana, podne ostavku, posle izabrali drugog. Dakle, Vučić kontroliše sve. Fudbalski savez, nagurali su, nisu mogli direktno Nedimovića, pa stavili Džaju koji ne ide tamo, koji je stari bolestan čovjek. Znači, kontroliše sve, ali Đilas je mogao. I to je ta vrsta licemerja. Pa ljudi, SNS je objavio, mislim da sam to video na profilu Sandre Božić. Kaže, nije više 619 miliona Đilas ukrao. Sad su mu našli, kaže, u zadnjih 21 godinu 1,063 milijuna evra je prihod njegovih firmi u Srbiji. To je 444 miliona evra više nego pre dolaska naprednjaka na vlast. Znači, skoro pola milijarde evra je navodno za vreme vlasti Srpske napredne stranke ukrao Dragan Đilas. Pa ljudi, ako je tako, što ga ne hapsite? Pa vi ste ga pustili da to radi. Vi ste govorili da je on gospodin Đilas, pa gostuje na Kuriru, pa gostuje ovde, pa na Prvoj, pa gde drugi opozicionari ne mogu da gostuju. Znači, sad mi, normalni ljudi, obični građani, sve ovo što znamo, neko treba ovako da nam obriše kao gumicom i da nam kaže, sad je ovaj opozicija. Ne veze što smo do juče bili dobri, sad je opet opozicija i Miloš Jovanović, sad on priča o borbi protiv SNS-a, o toga da nema s njima koalicije, do juče ih hvalio. Znači, čovjek nikad nije bio opoziciji. Oni ga doveli, oni ga instalirali, oni mu omogućili da sprovodi kampanju, oni ga finansirali, godinu i po dana ćutao svemu i sad odjedanput se probudio pred izbore i kaže, ja sam opozicija. E, ja stvarno izvinjavam, ali da budem ta vrsta idiota da ono što je očigledno ne vidim, ja ne mogu i neću. Evo, bliže nas još malo kraj naše emisije. Kako objašnjavate tu degradaciju i zloupotrebu vojske u političke svrhe? Vi ste videli na onom naprednjačkom mitingu da su tamo bili, znate, vojsci je po ustavu i zakonu zabranjeno politički da se angažu. I imate kompletan vrh vojske, pola generalštaba ili više od pola generalštaba. Imate na mitingu, na stranačkom mitingu Srpske napredne stranke. I o čemu onda više da pričam? Ali Vučić je rasturio sve institucije. I kad kažem institucije, ne mislim samo ni na pravosuđe, ni na sportske saveze. On je sve degradirao. Ali evo, nekad je narod najviše poverenja imao u vojsku i u crkvu. Jel' tako? Pa vi sad... Ništa ni bolje stratio ni u crkvi, da. Tako je. Znači, on je potpuno devalvirao i crkvu i vi imate crkvu koja ćuti, koja ne reaguje na bilo šta što se desilo. Evo, zašto ćuti posle Banjske crkve? Pa čekajte, pa taj veliki heroj Radojičić je razbio kapiju manastirsku da uđu u okvir konaka. Zašto crkva o tome ćuti? Ali to su, pazite, to su ljudi koji su odlikovani od strane crkve. I ti čelnici Srpske liste, i Radojičić, i Rakić, i Miloš Vučević, i Vulin, i Dačić, i Vučić, i svi. Ja razumem da crkva mora u nekoj meri da sarađuje oko nekih stvari sa državom. Ali kada su ključni nacionalni interesi u pitanju, pa crkva je starija od države. Mi crkvu imamo kroz vekove u kontinuitetu i to je ta kičma koja nas je održala. A državu smo i imali i nemali. Pa imali na jednoj teritoriji, pa nemali. Pa na drugoj teritoriji, pa nemali. I bili pod okupacijom, pa se borili za slobodu. Ali ta neka konstanta, ta vertikala je bila crkva. Sad smo ostali bez toga. I to je veliki problem i to je očigledno. Ja sam vernik Srpske pravoslavne crkve. Ali imam pravo isto kao verujući čovjek. Obavezu. Pa obavezu da govorim istinu.
Znate, nije ovo Rimokatolička crkva, pa sve što kaže papa da je to tako. Ili što kažu vladiki. Pa ja više verujem sobstvenim očima i sobstvenom razumu nego onome što priča i Vučić i Patrijarh. Pa ljudi, jel može taj Patrijarh da kaže da je Vučićeva borba za Kosovo i Metohiju plodonosna? Da je dobra? Ili smo došli u neku veoma lošu situaciju? Ali ja sam siguran da je Vučićev cilj bio da Srbe na Kosovo i Metohiji, poziciju države, dovede u situaciju koja će izgledati kao potpuno bezizlazna. Da on namerno preti da će Srbi ponovo biti na traktorima, da će biti etničko čišćenje, da neće nikoga ostati. Da onda kad završi ovu izdaju, da onda kaže, evo vidite, nije bilo novog pogroma, nije bilo nove Oluje, nije bilo novog Bljeska, nije bilo novog 17. marta, ovo što smo dobili, a to je ništa, je najbolje moguće što je urađeno. I to radi stalno. Znate, ko kad kaže, prvo objave, bit će poskupljenje struje 20%, pa poskupi 10 i kažu, jao, hvala Vučiću, Vučić je rekao, ne može 20, bit će samo 10. Znači, to je standardna neka Vučićeva medijska metodologija. On prvo preti većim zlom, znači preti najgorim mogućim scenarijom, pa kad bude malo manje loše od tog najgorega, on kaže ovo je najbolje moguće. On pred svake pregovore kad ide, on kaže šta god dogovorimo, to će biti najbolje moguće. Oni unapred proglase da je to najbolje moguće i kako vi onda da date bilo kakvu kvalifikaciju toga. Ali, znači, pozivam i vaše gledaoce o bilo kom problemu da razmišlju. Pa podvucite crtu, razmislite zdravorazumski kako je bilo, kako je sad. I na Kosovu i Metohiji, i u ekonomiji, i u zdravstvu, i u pravosuđu, i sa izvršiteljima, u bilo kojoj oblasti života. I vidjet ćete, kad se skloni ta propaganda, da zapravo mi živimo značajno teže nego što je to ranije bilo. Da imamo značajno manje poverenja u državu, da je sve veći broj ljudi koji napušta, da nama dolaze ljudi, Srbija puna Pakistanaca, puna ovih, puna onih, dok naša deca rade po Beču, po Berlinu, po Londonu, je li to budućnost koju želimo za svoju decu? Ja mislim da nije. Dakle, ne vidim, sad kad bi me neko pitao, evo šta je to dobro što je uradio Vučić za ovih 11 godina i teče 12-a, znači 11 i po je prošlo. Ja mislim da je on napravio toliko štetu, ne on, nego kompletno ta njegov sistem, da treba duplo više vremena da mi da se vratimo na ono prethodno stanje pre Vučića. A moglo bi, mi smo vitalni kao narod i ljudi, ako se ovoliko krade, a mi dalje opstajemo, pa mi smo čudo. Mene zaista čudi nekad da i dalje preživljavamo kako preživljavamo, da i dalje nije ovaj narod potpuno pobesneo. Kažem, stara komunistička krilatica, statistika naša dika, što poželiš ona slika. I to je ono što radi Vučić. Pazite, znači, Vučić, sad kad je vršen rebalans budžeta, znači, evo, to je primer njegove medijske manipulacije. Kad je donošen budžet, oni su predvideli da će deficit budžeta, to je manjak prihoda u odnosu na rashode, biti 2,5 milijarde evra. Znači, da će Srbija kao država 2,5 milijarde evra manje inkasirati iz realnih izvora nego što će potrošiti. To znači da 2,5 milijarde evra mora se zaduži. A onda su oni kad su radili rebalans rekli da su prihodi veći nego što je planirano, da smo ostvarili značajno bolje finansijske rezultate i smanjili taj deficit za 200 miliona evra. I sad se zadužujemo za 2,3 milijarde i oni kažu to je veliki uspjeh. Pa to je katastrofa. Znači, to je to kad oni plaše većim zlom, pa kad se ne zadužiš 2,5 milijarde nego 2,3, i oni kažu svaka nam čast, mi smo ekonomski tigar, mi smo genijalci, trese se Nemačka od nas i njihova ekonomija, mi imamo najveći rast, a zapravo od toga apsolutno nema ništa. Evo sam kraj naše emisije. Da li ste možda imali nekih problema posle onog čuvenog snimka sa Kristoferom Hillom? Pa ne mogu da kažem da sam imao,
Nisam imao. Mislim da građani Srbije to poprilično blagonaklono gledaju i zaista mi se dosta ljudi javlja i na ulici i gde god odem, da li je to prodavnica, pijaca, šta god da je. Tu ljudi odobravaju. Ljudi se pitaju kako sam uspeo. Znači, evo, ako je gledao čitav snimak, video je kako je to sve išlo. Ali mislim da je osnovna činjenica da Christopher Hill nije očekivao da bilo koja novinarska ekipa njemu može da postavi neko neprijatno pitanje. Jel, pazite, zamislite da je tu umjesto mene bio neko sa RTS-a, sa N1, sa Nove, sa bilo koje druge televizije. Pa oni svi šene pred njim, oni mu se svi ulizuju. Tako je, ali vi pogledajte i vlast i opoziciju. Pa 4. jul, kad je pravljen prijem u američkoj ambasadi povodom 4. jula američkog praznika, pa to je, ja mislim, bilo onako poprilično trežnjujuće. Kume da gleda i da vidi i da shvati šta je suština. Pa vi ste tu na travnjaku ispred Kristofera Hila, okupacionog upravnika u Srbiji, imali postrojenu i vlast i opoziciju. I svi su došli od Vučića, Ane Brnabić, Dačića, Đilasa, Miki Aleksića, Pere Mike Žike. Znači, svi oni trče za Kristoferom Hilom umjesto da štite interese pre svega sobstvenog naroda i sobstvene države. Kažete mi samo da li možda tema za vas otkrivanje spomenika Draže Mihajlovića? Pa možemo. Evo, mene su neki ljudi pitali da li ćeš ići. Ja sam rekao da neću, jer ne idem na priredbe koje organizuje režim. Zašto sam to rekao? Kao prvo, nikakav spomenik nije otkriven. Znači, spomenici se prave na otvoreno. Je li tako? Oni su pričali o tome da je tu bila kuća u kojoj je živeo Draža Mihajlović, pa kaže ovaj gospodin koji je poslanik SPS-a i koji je direktor Srbija šuma, je, kaže, organizovao otkup te kuće. Ljudi, tamo je nikla jedna velelepna nova zgrada, a kuća Draže Mihajlovića je srušena. Ako je neko hteo da pravi nekakvu spomen sobu, muzej, tamo piše i muzej. Pa ljudi, muzej osniva država, ono nije muzej. Ono nema veze sa muzejom. Ono je jedan prostor u okviru nove zgrade, novosazidane, novogradnje, gde vi unutra, u zatvorenom, u izlogu, imate bistu Draže Mihajlovića. Ko je podigao, da kažem, ko je napravio tu spomen sobu, ako ćemo je zvati spomen sobu? Pa komunisti. Oni koji dalje ne dozvoljavaju da se vidi grob i da se zna grob Draže Mihajlović. Pa ljudi, sutra će izaći Ivica Dačić i reći, pa da nije SPS-a, ne bi bilo ni spomenika, to nije spomenik. Spomenik, jel možete vi ovdje da podignete spomenik u svoj kući, u svom stanu? Pa i ono je tamo nečiji prostor. Čiji? Od kojih para? Pa od sivih fondova, od crnih fondova, Srbija šuma. Dakle, taj čovjek je poslanik Socijalističke partije Srbije i direktor Srbija šuma. Ja mislim da Draža Mihajlović zaslužuje da država napravi muzej. Da to bude zvanično, jer su izjednačeni narodno-oslobodilački pokreti. Jesu. Što onda nije, na primjer, na Slaviji negde postavljen taj spomenik? Što nije u Knez Mihajlovoj? Što nije na Trgu Republike? Ima li odgovora na to pitanje? Pa nema. Dakle, opet se, da kažem, pravi nekakva lažna slika. Ja u tome da učestvujem ne mogu i neću. Ja mislim da se Draža okreće u grobu znajući da mu neki tamo komunisti dižu nekakav spomenik, a da se i dalje ne zna osnovno pitanje, to je gde mu je grob. Vi znate da su osnivane komisije, pa pronaći će, pa ovo će. Pa sve to zamajavanje, i to je bilo pred one tamo izbore. Pred svake izbore oni zamajavaju narod. I sad valjda neko treba da glasa za listu komunističku Ivice Dačića gde je bio. Pazite, taj čovjek je bio na listi gde je unuk Josipa Broza Tita, Joška Broz. Pa zamislite vi ludilo. Pa država je zaista, ne država apsurda, teatar apsurda. Na istoj listi
čovek koji navodno diže spomenik Čičadraži i unuk Josipa Broza Tita koji ga je streljao i sakrio njegov grob da mu se nikada ne zna gde je sahranjen. Pa, hoćemo na to da pristajem? Ja ne pristajem. Hajde da nađemo grob Draže Mihajlovića, da zaista država to da hoće, država bi to uradila. Ali neće. Kao što SPS nije dao ni da četnici dobiju penzije, kao što nisu dali ni one spomenice ravnogorske da se to tako zove, nego su u zadnjem trenutku, ja sam tad bio poslanik, uložili amandman i izglasala to većina da se ne bi faktički izjednačilo onako kako kaže zakon da su oba antifašistička pokreta u Srbiji izjednačeni. Dakle, ovo je opet jedan potpuni apsurd. Niti se diže spomenik u privatnom prostoru, pa taj sutra može to i da zatvori. Pa kaže, više neću. A bitno je da se napiše muzej i onda je to muzej. Niti je to spomenik, niti je to muzej. To je neka privatna postavka. Draža Mihajlović zaslužuje prvo da se otkrije grob, a zatim ako mu se diže spomenik, onda treba da ga podigne država. Gospodine Šaroviću, zahvaljujem se niznom vremenu za naše uvažene gledaoce na ovako otvorenom i sadržanom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama, svako dobro i vama i vašim gledaocima. Molim svako dobro.